Na predavanju Kako pobediti dijabetes bilo je reči o uzrocima i lečenju dijabetesa. O prevenciji i komplikacijama govorio je doktor Slaviša Jovanović. Najvažnija je fizička aktivnost, znači zdrava, pravilna ishrana, neobimna, brza hrana, su neki preduslovi da smanjimo i pritisak, loš holesterol, kao i znači da sagorevamo svu tu energiju koja je u višku. Sa dijabetesom može sasvim normalno da se živi, ali isto tako, ukoliko se nepravilno leči, može da dovede do ozbiljnih posledica. Najpre se razvijaju mikrovaskularne komplikacije, to su poremećaj retinopatija, nefropatija i neuropatije, koje su glavne hronične komplikacije dijabetesa mellitusa koji izazivaju uopšte smrt kod dijabetičara, razvoj infarkta miokarda, cerebrovaskularnih bolesti, netraumatskih amputacija koje su veoma česte i dan danas. Profesorka Zlata Adamov, doktor medicinskih nauka, govorila je o pravilnoj terapiji i samokontroli. Zato je izuzetno važno rad kontinuirani, edukacija, znači baviti se ne samo bolešću i komplikacijama, nego i sprečavati adekvatnim stilom života. A to se mora stvarno učiti. Nije tako jednostavno kao što izgleda, zato što treba podstaći pacijenta i klijenta, još uvek klijenta dok nije bolestan, dok još uvek to ne spada u oboljenje, nego u stanje kada se može stvarno puno toga uraditi. Dijabetes može dugo da traje, a da ne izaziva nikakve simptome. Kada se ustanovi da osoba boluje od šećerne bolesti, jako je važno da to prihvati, da bude dobro edukovana i da redovno ide na kontrole.